Pričat ćemo na temu sporta, tačnije ženskog rukometa u Debeljači. Možete da pretpostavite, ovoga jutra sa mnom je Bane Milićev. On je trener ženskog rukometnog kluba Spartak iz Debeljače. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama, dobro jutro vašim gledalcima i drago mi je što sam ponovo gost posle nekog vremena vaše emisije. Pa povod za razgovor danas jeste rad vašeg kluba. Hajmo da napravimo jedan kratak osvrt na ovu sezonu i na jesenji deo sezone i kakav je učinak Spartaka? Pa za sada je učinak fenomenalan. 7 utakmica, 7 pobjeda, od toga 4 na strani protiv protivnika koji su u gornjem delu tabele, tako da u drugom delu ćemo ih čekati u Debeljači. Ono što je dobro, to je da smo mi, bez obzira na to što su nas 6 iskusnih igrača napustili i neki nastavili karijere u nekim drugim klubovima, neki jednostavno rešili da prekinu. Mi smo ovog leta napravili jedan rez. Ja sam se dogovorio sa mladim snagama koji dolaze iz pogona naših mlađih da ću im pružiti šansu, ali da moramo jako dobro da se pripremimo. Na šta su mnogi bili skeptici, čak su mi rekli, Bane, ove godine ćeš ispasti iz ligi, ipak su to još mlade devojke, mlada deca. Ja sam rekao, neka, samo vi nas pustite da radimo. To se danas, do dana današnjeg, isplatilo već. Mislim da niko nije očekivao da će Spartak imati 7-0, da će pobediti favorizovane Rumu u Rumi ili Feketić, Somboru. Jedan Halas Jožef koji ima veliku istoriju iz Ade u Debeljači pred punim tribinama i mislim da za sada to ide u nekom pravom smjeru. Pomenuli ste rad sa mlađim kategorijama, eto to se sada dobro isplatilo. Kako inače funkcioniše rad sa mlađim selekcijama i da li, na koji način afirmišete mlade Debeljačanke i Debeljačane da se bave rukometom? Evo, odlično pitanje. Mi baš pre nekih 10 dana smo bili u osnovnoj školi. Koleginica moja koja radi sada trenutno sa najmlađom grupom djevojčica, Matilda Kerekeš, ona inače završava DIF za rukomet. Bili smo u školi na časovima nižih razreda, na njihovim časovima fizičkog, radili smo neke poligone za decu, znači neke treninge kako bi ih afirmisali, kako bi im pokazali šta je to što mi radimo inače na treninzima, šta je to rukomet i na kraju krajeva ko smo mi koji radimo sa njima. Posle 3 dana provedena u školi, znači na časovima fizičkog, mi smo okupili jednu sasvim novu ekipu, neku novu grupu mladih Spartanki od 2. do 4. razreda kojih imamo sad 18 i mislim da je to za Debeljaču u ovakvom trenutku, kakav je, s obzirom na to koliko je ljudi otišlo mislim da je odličan broj i mislim da i u budućnosti ćemo dobro raditi sa njima i naravno praviti igrače za prvu ekipu. A šta je to što jedna mlada Spartanka treba da ima da bi bila prava i dobra rukometašica prvog tima? Pa pre svega ona mora da bude dobar čovjek, dobar sportista, mora bude požrtvovana i mora da ima ono što rukomet danas savremeni traži. To je ta borbenost, agresivnost, ali pre svega mi zasnivamo klub već godinama na neke, da kažemo, zdrave noge, a mi to vidimo ovako. Znači, pokušavamo da od prve ekipe, druge, treće, napravimo jednu porodičnu priču. Znači, mi ne idemo na skupe večere i ne znam ja šta, mi sami skupimo, žargonski rečeno, kintu, ispečemo roštilj, družimo se, pravimo naše žurke neke kako bi se zbližili. Mi nikad pre početka sezone ne dovodimo igrače i ne pričamo o tome koliko smo potrošili na pojačanja i ne znam ja šta. Rukomet prvo nije sport takav. Naravno, u ovoj ligi imate mnogo igrača koji imaju, da kažemo, stipendiju ili plate, ali u Spartaku toga nema. I mi nemamo tih problema vezano da li će igrač da igra, neće, dobio je stipendiju, nije. Znači, ove devojke koje danas sačinjavaju prvu ekipu su tu zato što ovaj sport vole. I mislim da je i to jedan od preduslova za dobar rezultat u ovom trenutku, jer nemamo mi kroz istoriju kluba
nikad nismo dovodili neke ne znam kakve igrače i da ne znam ja koga plaćamo i ne znam šta. Znači jednostavno, jel voliš, jel želiš, tu si, ajmo da radimo, ajmo da se družimo. Izgleda da su tu strategiju takvog funkcionisanja prepoznali i vaši gledaoci, odnosno obožavaoci kluba Spartak. Koliko gledalaca bude na jednom meču? Kažem, ja sad ono što mi je najsvežije, pamćenje protiv Halas Jožefa iz Ade, zadnju utakmicu pre dve vikenda kada smo igrali kući, ja mislim da samo par mesta u hali nije bilo popunjeno. Jednostavno, ljudi nas vole, jer oni vide da je to nešto čisto, da je to nešto zdravo i jednostavno, devojke su i borbene su, one vole to što rade, one izgaraju. Znači, ljudi koji dolaze preko leta na stadion znaju koliko su one trčale, koliko su se spremale, sanjale su vjerojatno one tribine fudbalskog terena, koliko smo po njima trčali, skakali, raznorazne vežbe radili i oni to podržavaju. Znači, nešto lepo se dešava u hali gde igraju devojčice. Ajde, nema mnogo sportova za devojke generalno u našoj sredini. I mislim da je to ono što ih privlači i ta njihova borbenost što one za svaku loptu se bace, za gol izgaraju i na kraju krajeva one igraju za taj njihov aplauz, ni za što drugo. I pretpostavljam da ste u kontaktu sa gledaocima i posle utakmice. Šta je ono što vam kažu? Koji je njihov najjači utisak kad gledaju Spartake? Pa ta borbenost. Ta borbenost i to što mi trajamo godinama. Znači, trajamo godinama, mnogo igrača je prošlo kroz naš klub. Uvek neki novi dolaze. Mi svake godine izbacimo 3, 4, 5 novih igrača, mladih nekih devojaka. I ta publika se nekako i menja kako koje je novo dete, svako ima neko svoje okruženje, neku svoju rodbinu, familiju. Kažem, to je postao jedan porodičan događaj u Debeljači, koliko ja ovako vidim. Znači, tu nema nikakvih, ne znam, ni ružnih reči prema sudijama, ni, naravno, uvek je ono ua ili bravo, ali, kažem, to je trenutno, ja mislim, najveći porodični događaj u Debeljači koji se dešava svaki drugi vikend. Pomenuli ste novac. Nažalost, danas se sporta nekako ne odvaja od novca i od sportu se ne može razmišljati ukoliko ne postoji neka financijska stabilnost. Kakva je situacija u vašem klubu? Ko vam pomaže osim Sportskog saveza? Da vam kažem, opet se vraćam na onu temu. Mi smo vrlo jeftini za održavanje, što bi se reklo. Znači, mi sebe nekad volimo da nazovemo dobrovoljno vatrogasno društvo. Tako nekad sami sebi izgledamo. Niko od nas ne zarađuje. Mi smo tu zato što to volimo. Samo želimo da nam ljudi koji nas gledaju, koji nas prate i taj sportski savez obezbede novac da imamo, samo da se takmičimo. Znači, ako smo najbolji, ne znam, ove godine budemo u tom rangu, mi opet nećemo dovoditi, ne znam ja, neki igrače i plaćati ih kao što rade drugi klubovi iz većih sredina. Mi samo hoćemo da ove devojke koje, ako ove godine uspeju da ostvare to što su sebi zacrtale, zajedno sa mnom i zajedno s tom publikom koji ih nosi, da samo imamo sredstva da se takmičimo u toj Superligi. Pa da vidimo, ako nismo za to, vratit ćemo se nazad tu gde smo sada. Ako jesmo, ostaćemo tamo. Znači, ništa više od toga nam ne treba. Nekih 60-70% novca koje je nama potrebno za takmičenje dolazi od Sportskog saveza i mi smo na tome zahvalni. Sve ostalo preko ljudi koji vole klub i preko roditelja. Znači, do 18. godine svaki član, a verujte mi da je trenutno 60% i prve ekipe je ispod 18 godina, plaća mesečnu članinu od 500 dinara do onih najmlađih. Mislim da je to nešto što je skromno, mislim da je to u Debeljači i najniža članarina, ali to je neka pomoć svakog roditelja. Naravno, ima roditelja koji mogu više da pomognu, oni nam isto izađu u susret. Evo jedan detalj, ovih dana trebaju ovim najstarijim Spartankama da stignu nove trenerke. U kupovini tih trenerki je učestvovalo 6 ili 7 firmi,
po neku za njih minimalnu cifru, ali eto, svi su nam pomogli i mi ćemo se obući, bit ćemo još lepši. Taman da im se zahvalimo ovim putem. Naravno, naravno. Pomenuli ste da je ekipa odlična, ali da li može da bude bolja? Da li planirate pojačanje na nekim pozicijama? Ekipa uvijek može da bude bolja. Ja sam taj koji, znači, kada posle utakmice razgovaramo o tome šta smo radili, iako smo pobedili sa 10 golova razlike 15, ja uvijek imam zamjerke. Jednostavno, ja sam takav. I mislim da je to ono, ako im ja kažem da bilo je sve super, da će se oni opustiti. Ne, nije bilo sve super i u svakoj pobedi moraš da nađeš detalj koji nije bio dobar. Spartak se neće pojačavati, jer Spartaku sada vidimo da pojačanja ne trebaju. Bez ove što su neki rekli, pa ako ne bude išlo u prvom delu, hajde da vidimo da neko dođe. Ne, ne treba nam niko. Mi sa ovom grupom devojaka idemo do kraja, pa ako budemo prvi, super, ako budemo drugi, i to je veliki uspjeh. Znači, bitno je da se i dalje takmičimo sa ekipama koje imaju mnogo dužu istoriju, sa ekipama koje dolaze iz mnogo većih mesta, iz gradova. Znači, tu je Sombor, tu je Ruma, Bajmog, znači, to su ipak sve veća mesta, opštine, da kažemo. Mi se sa njima borimo i okej je to. Izgleda da vam odlično ide. Za sada. Koliko je izgradnja sportske hale u Debeljači pomogla razvitku rukometnog sporta? Mnogo. Mnogo. Prvo u tom smislu da možemo da treniramo kasnije. Drugo, rukomet je generalno halski sport. Nama je ono, ranije smo trenirali u školskoj sali koja nema dimenzije ni za odbojkaški teren, pa onda možete zamisliti kako smo mi improvizovali. Od strunjača smo pravili gol, od strunjača smo pravili liniju 6 metara. Znači, sve je bilo improvizacija, ali smo mi tako radili. Prosto moji igrači, u tom trenutku kad smo iz te sale prešli u halu, za njih je to bio šok. Kao, sad mora trenirati, vidi koliko je ovo. Mi smo navikli samo da igramo. Više ne mora gledamo u nebo da li će pasti kiša ili ne, što je za rukomet mnogo bitno, jer igra se rukom i da lopta ne klizi i sve to. I na kraju kraja, mislim da i više dece dolaze i vidim da i ne samo što se naše ekipe tiče, nego i drugih. To su i rukometaši Uzdina, rukometašica iz Crepa. Znači, svi smo u toj hali. Igramo tu utakmice, radimo i ne samo mi. Tu su i fudbaleri, tu su i stonoteniseri, tu su košarkaši Crepa igrali utakmice svoje. Mislim da je generalno za sport u našoj opštini ta hala mnogo doprinjela i da je takva kakva jeste odlična. Kogod je gost naš, čak evo prošle godine smo u polufinale kupa igrali sa Indijom, proslavljeni srpski reprezentativac Neđo Jovanović kad je ušao u halu rekao, wow, ovo je super, ovo je najlepša mala hala koju sam vidio u Srbiji. I mislim da je to ono što je super za ovu opštinu. Pošto sada razgovaramo o sportu, zapravo o rukometu u našoj opštini, posle ću vam postaviti pitanje vezano za državni rukomet, odnosno rukomet na državnom nivou. Možemo da pozovemo gledaoce na vašu utakmicu narednu, kada igrate, gde? Mi sada i sledeću gostujemo, znači u nedelju smo u Temerinu, a onda za dve nedelje dolazi nam ekipa Radničkog iz Bajmoka. Znači, vrlo jedna dobra ekipa, organizovan klub. Oni su u vrhu tabele, mislim da su trenutno treći ili četvrti. Sa njima uvek tesno bude i u Bajmoku i u Debeljači. Vreme još ne znam tačno odigravanja, možemo da vam javimo, ali svi oni koji nas prate preko našeg Facebook profila ili na plakatama koje su po Debeljači, znaju da prilike igramo subot ili nedelje 18-19, tako nešto. Znači, ne ovaj vikend, nego sljedeći Radnički iz Bajmoka i u Debeljači. Srećno. Kakva je snaga i kvalitet srpskog ženskog rukometnog sporta u našoj zemlji? Kako ocenjujete? Pa ja mislim da je rukomet u Srbiji generalno, izvinjam se, u problemu, ali videli smo i prošli vikend što se muškog tiče, naprave veliki uspjeh, pobjede četvrtu reprezentaciju na svetu, pa onda u Poljskoj, pa onda imamo pad pobjede nas Belorusija u Nišu. Znači, negdje smo još uvijek nestabilni u odnosu na druge. Što se tiče ženskog rukometa, mi smo generalno, po meni, talentovana jako nacija za te sportove. Možda ne ulažemo dovoljno u sportove koji će nam pre doneti svjetska olimpijska zlata. Možda više ulažemo u neke sportove koje nam to nikad neće doneti.
iz poštovanja prema ljudima iz tog sporta, to nikada nećete čuti od mene. Trebamo se okrenuti tim sportovima koji nas manje koštaju, a mogu da nam donesu veći uspeh. I evo, naš savez rukometni u Srbiji je sad bilo tu do nekih promjena, nadamo se će biti bolje. Ženska reprezentacija najboljih 4 igrače ne igra, ali opet evo, plasirali su na ovo evropsko prvenstvo, čekamo decembar da imamo kako će to izgledati. A koji je vaš favorit za šampiona u prvoj ligi Srbije Grupa Sever? Spartak. I na kraju samo mi recite kako vidite rukometni sport u Debeljači u narednih 5 godina, recimo. Pa, ako se prekine ovaj odliv građana Debeljače, vidim ga možda, sigurno ga vidim u ovom rangu koji je sada, a možda kada ove sad Spartanke male porastu, možda zajedno sa ovima u rangu više. Ostaje samo da vidimo da li će Spartanke i u narednom periodu opravdati svoj naziv. Mi ćemo raditi na tome, borit ćemo se i nadamo se će to biti dobro. Hvala vam na gostovanju. Hvala vama što ste me pozvali, uvijek ću biti rado vaš gost. Hvala. Poštovani gledaoci, posle ovog vrlo inspirativnog razgovora o rukometnom sportu u Debeljači, nastavljamo sa jutarnjim programom, a u nastavku pravimo za vas.